Da li je pravilno nositi krstić oko vrata kao simbol na kome je Isus stradao? Pa to je sad teološko pitanje. Koga zanima, može da se informiše u literaturi poreklo simbola krst. Postoji jedna odlična knjiga koja se zove Masonski i okultni simboli. Možda se pogleda na sajtu naukaireligija.com. Nažalost, generalno u svim religijama ima jako puno simbola koji vuku svoje poreklo iz paganstva. Ja ne bih sada komentarišem ovaj simbol ili neke druge simbole. Koga interesuje može da pogleda u ovoj knjizi i da pogleda na internetu poreklo tih simbola. U Bibliji ne postoje nikakvi simboli, se razumemo. Tako da, ono čime treba se bavimo, to je našim karakterom, a sva ova neka spoljna pobožnost, treba da uradimo ovaj ritual, treba ovo, da bismo bili pobožni, to je ovako malo neozbiljno.